Srdačan pozdrav, dragi gledaoci. Sada, ove 2021. godine, imam taj zadatak da vam saopštim da je ovo emisija koja jeste zaokružujuća u serijalu Zdravija je sredina, zadnja emisija iz tog serijala. Želim da vam puno zahvalim na praćenju serijala do sada. Moj zadatak je upravo bio da kroz njega vama prenesem ono što jeste u nekom mom doživljaju motivišuće za sve nas da stvaramo zdraviju sredinu. Kada sam pre nekih 2,5 godine upravo na ovom vodomeru Mlave imao prilike da najavim isti serijal, tada je bio plavni period u opštini Petrovac na Mlavi i onda smo pričali o tome kako ljudi jesu reagovali na taj isti i iza toga imali priliku da upoznamo i mnoge druge ljude, mnoge druge procese koji doprinose zdravoj sredini, i onda je bila neko poređenje, da tako kažemo, zdravog u jednoj sredini upravo i ono što nam simboliše ovaj vodomer. Ako kažemo da su i tada su vode bile mutne, šta možemo reći tek u ovoj 2020. 21. kada govorimo o globalnoj situaciji, ali ono što možemo uvek učiniti za nas u našim životima, uzeti našu odgovornost i imati priliku da učinimo bolje za sebe, za svoje bližnje, za svoju sredinu. Tako ćemo ono što nam je Bog dao, ono što možemo učiniti i doprineti i da se razbistravaju vode i u globalnom pogledu. Dakle, ovaj vodomer zavisi samo od nas u svakom mestu, u svakom životu, u svakoj porodici za toga, zatim u svakom mestu. Da li ćemo doprinositi da ono što je loše bude na nižem nivou ili ćemo doprinositi nekim lošim procesima i događajima našom niskom vibracijom straha, uplašenosti, odakle dolazi nedelovanje, ili nekom drugom motivacijom isto odakle dolazi nedelovanje. U svakom slučaju ne vibracijom i emocijom iza koje dolazi osjećaj i mislim iza koje dolazi akcija i mogućnost da naša sredina ima visok nivo otpornosti na sve što se događa uopšte. Dakle, suštinski želim da kažem da sam u ovom serijalu pre svega ja želeo da učim kako da budem bolji i konstruktivniji u svojoj sredini, i hvala svima koji su imali priliku i želeli da podele svoje iskustva i svoj rad koji sam imao priliku da učim. Ono što sam zapazio u tom trenutku jeste jedna situacija, a to je da u tom prvom radu, kada se susretnem sa određenom materijom, sa određenom ličnošću koja realizuje neki događaj, u žaru stvaranja, snimanja, razmišljanja o svemu tome što nosi posao i rad na terenu i dogovaranje, ne primeti se toliko koliko svako to delo jeste važno. Ja nisam umeo da primetim. Međutim, posle kada mi dođe zadatak montaže, višesatne montaže, vi pregledavate, konkretno ja se nađem u situaciji da mnogo puta pregledam i razmislim o raznim uglovima delovanja određene osobe u nekom trenutku. Osobe koja je pronašla motiv da bude na visokoj vibraciji i misli da stvara na određenom polju, u određenom periodu. I zapitao sam sebe koliko sam olako shvatao ljude pre toga, koliko sam ulazio u razmišljanje u smislu da li ćemo ili da li ću moći da pronađem koji je motiv tog čoveka razmišljanja. Pa da, on ima neki određeni interes možda, ili eto tako želi da se istakne, ili ima neki poslovni interes, ili ima nekakav politički interes, ili ima nekakav, kakav god reći, deseti kakav god mi je mogao doći na Dakle, iznalazio sam mane tom određenom događaju i slabije strane, umesto da sam bio zahvalan i gledao u one bolje strane.
kao što nam kaže i poruka naše vere je ne tražiti trunku u oku brata svog, već pogledati brvno u svom oku. Eto, ja sam bio na tom putu, osvestio sam da imam tu osobinu, nije mi bilo to toliko jasno da imam, ali sam osvestio to i to nalazim kao jednu veliku tekovinu bavljenja ovim serijalom, da tako kažem za sebe tekovinu, ako mogu upotrebiti takvu reč, u svakom slučaju kao jednu veliku zahvalnost ljudima koje sam imao prilike da snimam i da beležim sve njihove aktivnosti. Eto, da u ovom trenutku, u ovoj pozdravnoj emisiji imamo priliku da pronađemo jedan dobar primer kad je u pitanju stvaranje. Potrudili su se ljudi iz Velikog Sela, preciznije oni koji stvaraju pri fudbalskom klubu Sloga 1945 u Velikom Selu. Unazad određeni broj godina, fudbal u Velikom Selu je čak 2 godine iz tehničkih razloga i prestao da se igra organizovano. Zatim dolazi jedna energija koja stvara neverovatne rezultate. Za mene u ovom slučaju nisu, oni su u među opštinskoj fudbalskoj ligi Mlava. Za mene ti rezultati nisu bitni za serijal Zdravlje sredina, već sve ono što oni jesu stvorili u pogledu zdravog za samu tu sredinu. Već smo pričali o njima, ali oni su mi onako ostali kao jedan mogućnost da se pozdravimo u ovom serijalu i tu imam priliku da kažem da su to ljudi koji jesu zaista neverovatno organizovani i kod njih uvek možete da osetite da su jedan uz drugog na zdrav način. Zato ćemo evo sada otići da vidimo samog 12. aprila smo zabeležili jednu osnovnu priču upravo na terenu fudbalskog kluba Sloga Veliko Selo. Mi smo u zadnjih, može se reći, godinu dana, možda i malo manje, imali u planu da uradimo, to nam je u stvari i falilo u sklopu terena, da budemo konkurentni, tribine koje smo, kao vidite, za nas uradili, kućice za rezervne igrače, sistem za navodnjavanje koji je urađen sa one strane, tako da smo sad kompletirali faktički taj naš mali sportski kompleks koji smo imali u planu. Ima tu još nekih stvari koje planiramo da uradimo u nekom narednom periodu, ali o tom potom. Takmičenje je u toku, mi smo učesnici Međuopštinske lige Mlava, trenutno se nalazimo na 7. mestu, za nas visokom 7. mestu, jer prva nam je godina u ligi, učimo lagano sve to kako i šta ide, tako da za sad je to, planovi su nam donekle ostvareni. Za sledeću godinu vidjet ćemo, o tom potom. Hoćemo prvo da istaknemo to kako se ovde reaguje. Pozvao sam pre 2 sata predsjednik fudbalskog kluba, on je sticam okolnosti u izolaciji usled korone, evo dobro, oporavlja se već neko vreme, to je sve ok, ali odmah se reaguje. Evo, vi ste došli, odmah odvojili vreme, veoma profesionalno. Šta vam daje motiv da tako radite? Tako je bilo i prvo kad sam vas upoznao par godina unazad, tako i sad. Pa u principu, ne znam, još uvek imamo, još uvek, mi smo neki, donekle ljudi, svi nekih srednjih godina, od 30 do 40, tako da još uvek imamo neku energiju i bar ja pričam o sebi, a i većina mojih drugara koji smo tu oko kluba i oko sela, koji smo se tu uzeli, eto tako da kažem, da imamo nešto, da zaživimo, da se nešto dešava u selu, jednostavno energija neka još uvek je prisutna kod svih nas i još uvek imamo volje i želje i htenja za više. Sad, koliko nam mogućnosti budu dozvoljavale i u suštini ova pandemija sad oko ovog virusa, ovo nas dosta sputava u svemu, ne samo nas, nego uopšte
ceo svet i to sve, ali nosimo se nekako sa tim, sami ste spomenuli i naš predsjednik kluba Darko, naš drugar, i on je trenutno pozitivan, ok je, nije ništa strašno za sad, ali je u izolaciji, nekih 2 nedelje smo bez njega, ali koga nema, bez njega se mora i može, tako da mi pozdravljamo Dareta i brzo će on da nam se vrati. Isto jedna nevjerovatna energija kod njega. Darko, sada ovdje hoćemo da fokusiramo ko to nosi stvaranje, šta čoveka izmotiviše da postane takav. Da kažemo da ste vi uzeli odgovornost odbornika u Skupštini opštine Malo Crniće od skora i mnogo zadataka. Da li ste kao dečkić, kao mlad čovjek razmišljali o tome da ćete se uključiti ovako aktivno u društveni život? Pa pravo da vam kažem sad, i jesam i nisam, baš ne mogu sad da se setim svih stvari, ali u principu naši roditelji počeo gledajući od mog oca, ja da kažem, i on je, kad je bio mojih godina, kad sam ja bio je aktivan tu u selu, posle se sve to nekako zasiti, svi se povuku na neku svoju stranu i prepuštaju to mlađima. Doduše, mi smo sad, kažem, u nekim godinama srednjim, kad najviše i imamo energije i treba i jednostavno najviše i možemo sad da uradimo. Kad ćemo, ako nećemo sad. Tako da, u nekim ranijih godinama se više razmišljao o nekim drugim stvarima i sve si to očekivao od nekog drugog da to uradi. Ovako sad kad je sve to na nama, odgovornost je veća, ali bar meni i nama, to je još par drugara, mislim da to ne smeta i tako da nosimo se mi sa tom odgovornošću i uvek ima i nezadovoljnih i evo i sad na zadnjoj utakmici koju smo imali ima tu meštani, neki su zadovoljni našim radom, neki nisu zadovoljni našim radom, ali iza nas to je dela. Tako da, šta znam da kažem. Ja sam vas i zamolio da odvojite vaše vreme zato što jeste jedan tim koji, kada govorimo o organizaciji, pristupu i eksternoj komunikaciji sa spoljnim svetom, to smo negdje i mi, novinarske ekipe, jeste na tom nivou da je to izuzetno visok jedan nivo, nedostižan za mnogo veća mesta, mogu vam reći. A ono čega se sećam u jednom od naših razgovora, kada smo se upoznali ovde, pričali pre i svih ovih rezultata, rekli ste da je bilo verovanje ko će pokrenuti fudbal u Velikom Selu, nema od tog ništa u nekoj kolektivnoj svesti tada Velikog Sela. Pa baš tako, ali ja prevashodno krećem od sebe i smatram, kad smo krenuli u celokupnu priču, smatrao sam sebe, a posle toga kad sam uvidao šta sve mogu ljudi koji su oko mene, smatram da možemo svi i smatram da čovek može sve kad se za nešto zauzme i nema te stvari, naravno da ima, ne nečeg nedostižnog, ali u principu dosta stvari čovek ako hoće može da završi, samo je naravno potrebno je odricanje, potrebno je želja, htenje i sve se stigne. I sve se završi i može se dođe do bilo koga. Bar smo mi to u par slučaja, nama su se i sprdali su se tu, kažem malo pre pojedinci, kad smo spominjali da ćemo uraditi teren, da ćemo uraditi slačionice, kućice, tribine, sistem za navodnjavanje, topove, svi su se s tim smejali, a sad kad dođu, sad vide i verovatno traže nešto drugo da im zasmeta u našem radu, da bi jednostavno pričali, ali većina ljudi je uvidela to kako mi radimo i podržava naš rad, tako da što se toga tiče, mirni smo. Pomenuli ste u jednom trenutku, očekivao sam da to neko drugi radi. Čini mi se da u našim mestima ljudi suviše očekuju da neko drugi radi. Naravno. Šta tu možemo, eto vas koliko, do 10 složnih ljudi iznoje jedan ovakav rezultat? Pa znaš kako, ja gledam kad pričaš po ljudima, ja inače radim kao poštar u javnom preduzeću našem, tako da dosta ljudi slušam i svi, većina očekuje da mu neko nešto da mu neko nešto uradi, da mu neko nešto ne znam. Mi smo jednostavno shvatili da za nešto mora da se izborimo sami, da bi ti neko pomogao nešto. Jednostavno moraš i ti sebe da daš i da ti uložiš neki trud, da bi neko prepoznao to što ti radiš, da bi ti pomogao u tom.
Mi recimo imamo izuzetnu saradnju sa našim predsjednikom opštine, Mališom Antonijevićem i kompletnim rukovodstvom opštine Malo Crniće, Skupština opštine, jer su prepoznali našu tu borbu za nešto, da imamo nešto, da stvorimo nešto i izuzetno nam pomažu u tome i mi smo im neizmerno zahvalni i oni to znaju. Ali jednostavno oni nama ne bi pomogli kroz priču sa gospodinom Mališom, sam par puta, između ostalog on zato nama i pomaže, izlazi u susret, jer vidi da se mi trudimo i vidi koliko mi sebe dajemo. Jednostavno mi smo zaslužili to što smatram da smo zaslužili i tvrdim da smo zaslužili svu tu pomoć koja nam je od opštine data. Da li mislite da će u budućnosti ljudi menjati stav od toga šta meni treba da da nekoj moj zajednici da ja živim, ka šta ja trebam da uradim za zajednicu? Pa mislim da bi trebali svi. Mislim da bi jednostavno to trebali svi da počnu jednostavno od svog domaćinstva, od svoje kuće, pa onda i oko društvenih stvari i svega toga. Mi kažem, idem, krećem se kroz narod i onda čujem non stop neka kuknjava nešto, zašto mi je uzeo ovo, zašto mi ne da ono, ko je uzeo, mislim, ne znam, zašto mi nije dao, šta da ti da, ne razumem, može neko da ti pomogne nešto i da ti, ali, kažem, mi smo, iako imamo, recimo, dosta stvari koje su nam radili neki drugi ljudi, ali mi smo uvek nismo ostavili te ljude da u tome budu sami, nego smo mi sa njima učestvovali u svemu ovome što je ovde urađeno sad. Svako od nas je došao, dao svoj doprinos u izgradnji toga, iako nismo morali ništa, niti da se pojavljamo, jednostavno mi smo to uradili i to je to. Ali ne, mi smo želeli da jednostavno budemo tu, da budemo prisutni, da mi gradimo to sa nekim, a ne da nam neko samo da. Kaže, lako je vama daju. Ne, nije, ne da nam niko ništa. Mi se borimo za to što smo dobili i borit ćemo se i dalje. Za sve što smo dobili, mi smo se izborili za to. I našim zalaganjem, i našim trudom, i našim radom. Kada pričamo, stičem utisak da ste vi jedna snažna ličnost, prodorna. Kako iskontrolišete, eto sada učimo od vas i gledaoci, kako iskontrolišete kada dođe kritika koja nije osnovana? Šta kažete sebi da ne bude negativna reakcija koja će napraviti poremećaj odnosa sa tom osobom i tako dalje i tako dalje? Ja sam takav tip čovjeka da se vrlo teško iskontrolišem. Iskontrolišem se do neke mere da tu ne dođe do nekih problema, ali da ne odgovorim tom čoveku ako je to neopravdano, tu se vrlo teško iskontrolišem. To je malte nemoguće da ja ne odgovorim ako sam prisutan tu, a ako je to neosnovano. Ako je osnovano, uvek sam spreman i da primim kritiku, kako na poslu, tako i ovde, za šta god. Znači, ako je osnovano, uvek sam spreman i da primim kritiku i da snosim posledice ako sam kriv za nešto. A ako nisam i ako je to stvarno, kao što ovo vidite sad ovde, tako kako jeste, ne razumem kakve kritike to mogu da budu, ali i onda, kad neko dođe sa takvom kritikom, onda taj je došao sa nekom drugom namerom koji nema iste ciljeve kao što imamo mi, nego ima neke druge ciljeve koji nama nisu ni bitni, tako da iskontrolišem se do neke granice da to ne bude neki fizički kontakt i to, ali verbalni, ako je neosnovano, a pogotovo uvreda na nas, ja sam izuzetno sam korektan što se toga tiče, mrzim nepravdu. I onda kad je nepravda u pitanju, onda odgovorim. U principu odgovorim uvek. Ali ostaje jedno razumevanje, niko u velikom selu nije imao, koliko ja pratim unazad ovde par godina, kompletno negativnu sliku među vama. To vaše jedinstvo i ponašanje, kao što sam i pre rekao, eksterno, van vas ka javnosti je na tom nivou da su ljudi zadovoljni, da vas jako cene. Šta je ono što doprinosi generalno, da tako kažemo tome, najviše tome, da dođe do jednog takvog rezultata, osim ovih rezultata koji su prisutni? Ima tu još nečeg u tom odnosu sa javnošću, da tako kažemo? Da li, na primjer, ako neko se dođe u situaciju da zategne odnos sa nekim meštaninom, a ne može njemu da priđe, onda neko drugi, dogovorite se iz kluba, neko drugi priđe kad treba da se, da tako kažemo, reše neke situacije? Naravno, ako dođe do takve situacije da neko sa nekim jednostavno nije u nekim odnosima, to je sasvim normalna stvar i
ljudi u kući, u porodici, pa ne razgovaraju nekad ili nešto, tako da uvek se ide na tu varijantu ako može nešto da se izgladi ili da se završi preko nekog drugog, ako hoće, a pomogne zarad dobrog svih nas, ne samo nas, nego zarad i njihovog. Uvek postoji neka tolerancija sa naše strane i uvek smo za to. I par puta se i dešavalo tako slučaj, ili ja nisam dobar s nekim, ili taj Darko koga smo malo pre spomenuli, taj Daniel, Neša, Željko, Martin, bilo ko, nebitno, možda nekog nisam spomenuo, ako nisu međusobno, uvek postoji neka mogućnost da neko drugi tu pokuša nešto da uradi i naravno, nama su svi ovde dobrodošli, naši meštani, svako kogod želi dobro ovom selu i dobro nama i našem klubu. Mi potenciramo klub, mi smo u principu, nismo mi samo oko kluba ovde, mi smo ovde oko celog sela, mi smo oko tog kluba zato što je to, sport je, pogotovo fudbal, najvažnija sporedna stvar na svetu i onda se ne samo kod nas, nego i u drugim selima. Ljudi se skupljaju najviše oko tog fudbala. Zimi je to lov, letnje vreme je fudbal, naravno. Malo ribolov, ali dobro, ribolov je malo manje zastupljen nego lov i fudbal. Ali, kažem, kogod želi dobro i selu, i klubu, i nama, i sebi, svi su dobrodošli nama, tako da nema potrebe da neko misli da mi nekog ne, jer smo mi neka generacija mlađih ljudi koji smo nezavisni od drugih i nije nam toliko potrebno da nekog sad molimo, ili želiš ili ne želiš, tako da šta znam. Čini mi se da ne uzimate na osnovu tog divnog uspeha i te sloge koje imate, nije vas slava udarila u glavu, da tako kažem, na tom lokalnom mikroplanu, već ostajete sa respektom prema ljudima, to je neki moj utisak. Ne otpisujete nikoga ko se on sam ne otpiše, da tako kažem, od želje bar da se rade uspehu. Pa naravno, kažem vam, zato što nismo mi, nije ovo privatno vlasništvo ničije. Ovo je jednostavno društvena svojina i ovo niko od nas ne nosi nigde, niti nosi neku slavu. Juče, eto, na toj utakmici između ostalog koju smo spomenuli, čujemo neke komentare, to je privatan klub. Ne, nije privatan klub, nas ima 10 ovde. Da bi bio privatan klub, onda bi moralo da ima 10 vlasnika koji smo, 10 samo koji su, eto recimo na papiru članovi uprave, ali mi imamo još 10-15 čoveka, porodice iz sela koji su šire tu, ali koji su uz nas. Tako da to bi onda moralo da ima mnogo vlasnika, po jedno kvadratni metar da dobije svako od nas, pa da to bude privatna svojina, ako bi to tako bilo. Ali kažem, svi su dobrodošli, šta drugo da kažem. Hoćemo li menjati svest? Najviše govorimo o tome prema ljudima koji uzmu neku odgovornost kao vi sada. Svega tu ima, da se pogleda i u motivaciji, niko od nas nije savršen, svako greši u svom poslu, ali nekako obično imamo naviku da ljudi koji se isteknu i uzmu neku javnu funkciju, da prvo gledamo šta je ono loše i da to ističemo. Hoćemo li menjati tu svest u budućnosti? Kako vam se čini kao populacija? Ja mislim da bi morali to da promenimo. Mislim, jednostavno, sad ne ide da ja pričam o nekoj politici i o bilo čemu, jer nije ovo ni mesto, ni bilo šta da pričam o tome, ali jednostavno, moje neko razmišljenje da ljudi moraju da promene svest o takvim stvarima da bi jednostavno nastavili dalje, jer vidite sami šta se dešava i u svetu, to su neke globalne, ja mogu da kažem, prevare, slobodno da kažem. Mislim, nisu prevare, odnose živote, ali to je sve ljudska, po meni ljudska ruka uradila, tako da bar na neki taj način da smanjimo tu neku mržnju, da povećamo toleranciju između ljudi, jer jednostavno vidimo šta nam se dešava. Danas jesi, sutra nisi, nikud to ne vodi. Nikud, kako kažu stari ljudi, niko tamo nije poneo ništa, pa neće ni... Tako da trebalo bi to, pogotovo ta svest o nekim međuljudskim odnosima, o neke tolerancije, nečega. Šta znam, bar ja to tako gledam. Ja jedan dan mogu da se naljutim na neko komšiju, sutra dan mi je već krivo,
zagovarim ga nekim stvarima i eto, to tako prođe, jer čemu to? To ničemu ne vodi, kako ovde, tako i u gradovima, tako i u republikama i uopšte u celom svetu. Po meni. Nisam ja neki sad, šta ja znam, tamo znalac, ali eto, za toliko mogu sebi da dam za pravo da tvrdim da je to tako. Mi ovde baš komuniciramo sa svešću i savešću svakog od nas u ovoj emisiji. Hvala zato što delite taj pogled. A evo samo da zamolimo ka podrška. Imamo i jednog sagovornika, sutra ćemo obaviti sa njim razgovor, koji je iz starije generacije, uz vas je gospodin Vučeta, Zoran. Šta biste rekli o tome da ipak sve generacije trebaju da se ujedine, da ko zna gde bi tek bio kraj, koje su ambicije u radu sa decom i tako dalje kod vas, kada bi u još jednoj veći moglo da se meri objedini ono što jeste i podrška klubu i svim drugim sektorima, Zoran je aktivni na drugim poljima i tako dalje. Pa pokušavamo da to sjedinimo, te generacijski taj soj, jer Zoran je generacija malo je stariji od mog oca, koji je i on sad uz nas, stric. Zoranov sin je sa nama, trenutno je Marko, od njega nisam spomenuo, Marko Vučeta, on se trenutno nalazi na Malti, ali imamo veliku podršku i njegovu, tako da teško nam inače, to sam zaboravio da kažem, malo bez njega, ali dobro, vidjet ćemo, možda se vrati, možda ostane tamo, ali uvek je dobro došlo da se vrati, tako da njegov sin je sa nama i Zoran je tu sa nama, tako da maltene koliko nas ima, svakome su se tu priključili sami naši, možemo kažemo roditelji, nismo mi od njih to tražili, ali eto, sami su na neki način prišli nama. Onda i neki njihovi prijatelji iz te generacije, neke ranije od pre 20 godina, 30 godina, vidim da i oni stidljivo, ali tu su uz nas, ne može baš da, jer posle ne mogu ni da kažu nešto protiv ako su baš uz nas, ali dobro, ali tu su, tako da mislim da će to da se, bar je do sad se prepoznalo. Ove godine, evo, zbog ovog virusa imali smo našu novogodišnju, božićnu lutriju koju smo već par godina organizovali, ove godine to nismo mogli da uradimo, to nam je krivo jer to je baš meštani sela su oduševljeni tim, kao i mi sami, mi smo mesec dana razmišljamo svi o tome i smišljali smo i da povećamo i glavnu nagradu i premiju, čak se spominju tu neki automobil od nekih naših drugara koji su preko, koji nam izuzetno pomažu i oni, ali dobro, smatramo da radimo dobro i da će dobro da nam se vrati. Eto, to je neki zaključak naš. I da čujemo izuzetne ambijente, dakle, vi izuzetno radite ono što možda manjka našoj populaciji, to su te finese. Mi u kolektivnoj svesti izgleda umemo da proizvodimo grub proizvod, da ne obratimo pažnju sa strane, da ne izreklamiramo ono što radimo, da tako kažem, ne u negativnom smislu. Izuzetno ste odradili u tom vizualnom predstavljanju od reklama i ovde postavili, na putu se nalazi sama obeležja stadiona. Naravno. Pa u principu to nam je, mogu slobodno da kažem, zadovoljstvo da radimo. Kad uradiš ovako neki veliki posao koji dosta i košta i svašta nešto, onda jednostavno moraš da uradiš i te finese, jednostavno te to vuče, to je ta energija koja jednostavno, zašto to ne bi stajalo tamo i sa jedne i sa druge strane u bojama našeg stadiona kome smo dali naziv i sve to, i imamo i naziv stadiona Ciradu i svašta nešto, tako da mislim da to daje tu draž. Mi imamo tu još nešto u planu da uradimo, ali o tom potom vidjet ćemo kako budemo i finansijski, i kažem, ovaj virus nas dosta koči i nas i uopšte celokupnu, mogu da kažem, i naciju. I nas, i svetsku, i vidjet ćemo šta će do kraja da se izdešava. U svakom slučaju može da završimo sa time vaše iskustvo, ako ljudi imaju neko nezadovoljstvo, posebno u lokalnim sredinama gde smo uključeni jedni na druge, konkretno vaš privatni klub, kako je to neko kaže, svi su dobrodošli,
ako mogu bolje, vi otvarate vrata da i oni doprinesu. Možda je to rešenje za sve probleme i izazove te koji nas očekuju u budućnosti, posebno u malim sredinama. Naravno, ali u principu ti što najviše tako znaju da kažu, tako i da daju neke komentare, njih nema u radu. Nema ih, oni su tu samo ako treba da se kritikuje i onda im ponudiš da on uradi nešto, onda tu dolazi do nekog povlačenja i to se tako završava. Tako da, teško da to, znači ko hoće on zasuče rukave i radi, a ko neće on priča samo. Tako da, to je opšte poznato. Mi hoćemo i radimo, tako da, to je to. Trinaesti april, kišni dan, nakon noćne smene, idealno za spavanje, još mnogo privatnih obaveza nas Sagornik imao, Zoran Vučeta, ali ovde čovek uz klub, obećao ovaj intervju, čak i juče je bio spreman, došao opet zbog svojih obaveza, ali smo odložili za danas. Zorane, kakva energija jeste kada se stvara za opšte dobro? Pa slušaj, da kažem, postoji jedna, hajde da kažem, energija. Ako voliš nešto i baviš ti se godinama tim fudbalom, sportom, znači ne postoji ništa, samo dobra volja i kaže želja da taj klub što pre i što bolje uspe. Jer drugo tu materijalnih prihoda da nešto nemaš, znači jedna dobra volja i energija, kad već ste vi napomenuli, prema tom klubu. Ja sam godinama igrao za taj klub, bio sam i predsjednik, pa ne vidim razlog što ne bi pomogao na bilo koji način, koliko mogu, s obzirom na svoje godine, bar koliko mogu tom klubu. Mislim da s moje strane je to dovoljno, a savjetovao bi i svim ostalim bivšim igračima i starijim od mene što su igrali, legende fudbala ovog sela, da na taj način pristupe i da pomognu u ovoj deci što se trenutno muče. Kažem, muče se, jer sve taj sport je sad prešao u koštanje, lupanje po džepovima, kako drugačije da se izrazi. Šta biste posavjetovali ljudima koji stvaraju, kao dugogodišnji radnik, malo je vremena da navedemo i u kulturi, i u sportu, i u društvenim delatnostima šta ste vi sve radili i još uvek stvarate i radite, ljudima koji jesu na istaknutim mestima, odluče posebno u malim sredinama gde je to volonterski, bez nadoknade, kada im stignu kritike koje, uzmimo one osnovane, su sasvim u redu, ali kad stignu one neosnovane iz disharmonije ljudskog odnosa? Pa šta bi im savjetovao? Jedna prosta, ja sam prošao kroz sve to, prosta činjenica, znači postoji jedna ljudska sujeta. Neću sad da, ali sujeta postoji među ljudima i sad, ako je ovaj klub prevazišao opštinsku, ušao međuopštinsku, prevazišao međuopštinsku, evo postoji sujeta, što nije to bilo u moje vreme? Što se ja ne pitam o nečemu, što ovo? Da bi takav bio, moraš da budeš malkice i aktivniji i da se pripomognem. Ne mora materijalno, ne mora ovo, ali nekim savjetom, pametnim, ne stalna kritika, to ničemu ne vodi, a ničim da si pokazao dobru volju na bilo koji način da pomogneš toj deci, rukovodstvu kluba, ja kažem deca, jesu oni meni zakonski deca, jer na drugačiji način ne vidim izlaz
Pa i tak, nema tu izlaz. Nego nemoj da se okreće, što kaže naš predsjednik, ajde da se okrenemo šta je bilo i da pričamo to šta je bilo, a ne gledamo gde treba da budemo. To je moj savjet. Znači, daj da se pomogne koliko god može, da se opstane u ovu ligu. Pričam sad, nije neka kriza da smo mi ali da što bolji plasman i da se konsoliduju finansijska sredstva, pomoći na bilo kakav način, bilo kakvom idejom, a ne samo kritikama ovoj deci u klubu. A koji je savjet za one koji nose težinu stvaranja, kako ovde, kako bilo gde, a imaju te žalke koje su neosnovane u kritici? Ja sam u svom periodu imao to isto, ja nisam obraćao pažnju na te. I to je moj savjet sadašnjem rukovodstvu kluba, ne obraćati pažnju na te koji traži sreću u tuđoj nesreći. Ne obraćati pažnju jednostavno na te takve ljude, nego obraćati pažnju na sve ostale ljude koji su uz klub i koji će to da podrže. Prosto, fudbal je jedna pozornica. Ti si došao da gledaš. Ja sam došao da igram fudbal i tebi da pokažem, da tebe razonodim. Ako bude aplauza, hvala. Ako bude zviždanje, opet hvala. To je moj odgovor. Zorane, molimo vas, koji je vaš savjet svima nama u sredinama, posebno manjim, kakve su i većina koje prate naš program, kada je u pitanju to stvaranje za opšte dobro, na bilo koji način? Evo, ovaj aktivizam kome vi svedočite ovde, ali savjet i za sva mesta u ovom vremenu. Pa da nema sujete, jednostavno da nema sujete, da svi u sredinama gde živimo, gde možda se popravi bilo seoski, bilo gradski život, bilo ovo, na bilo koji način, znači počev od svoje porodice, od svoje dece, da jednom prestanu, svedoci smo i tih agresija, agresivnog ponašanja, primjena tih telefona, raznoraznih TikTokova i da ne pominjem svašta tu, udaljiti to, staviti decu, dajte im slobodu više tih društvenih igara, bilo fudbal, bilo folklor, bilo balet, bilo koja vrsta sporta, samim tim druženjem dolazi do smanjenja tih agresija. Ako se prati, a to polazi iz kuće, pratu samo ti telefoni, kompjuteri i ostalo, dolazi do tih porodičnih nasilja, do agresije, mladi postaju agresivniji. Znači, daj ga ovde na sport, će da se istrči, će da mu izađe ta energija, taj napon, će dođe kući, će da odmori, će pogleda televiziju, će pogleda u taj telefon, u kompjuter, ali jednostavno što više, znači krećemo od roditeljske kuće, ovo zavisi da bi se ti mladi prvo biti aktivan kući, pa u društvenoj zajednici, u mesnoj zajednici, u opštini, bilo gde. Jer ovako ne vidim na drugi način, na koji će način da ta deca i sad sledeće generacije i ove generacije što su sad 16, 17, 18 godina, može da ga pošalji ga ti da on igra, imaš talenta za to, neka igra, neka svira, neka igra fudbal, odbojku, košarku, nije bitno kojim sportom, ili što se kulture tiče, folklorom, Janko, Branko, da ne nabrajam sad, to je malo mizerno, ali tim takvim stvara se društveni proces, gde se stvara jedno društvo, a sa telefonom, razgovori na daljinu, ništa ne pomažu. Znači, telefoni
nisu saveznici zdravije sredine ako se, kao i sve, koriste previše. To telefoni i to obaveštavamo se po grupama, postoji grupa ova, grupa ona, ovo. Nema bez ličnog viđenja, bez kontakta, bez gledanja, jednostavno gledanja oči u oči, pa ko šta ima kome da kaže, neka mu kaže u oči, a telefonski sve svašta može i na Viber, i na Messenger, i na svašta, svakom sve svašta može da kaže. Onda možemo reći da za zdraviju sredinu taj izlazak u sredinu, kreiranje iste jeste spasonosno. Kako da radimo sa podelama? Čuvena priča o ocu 7 sinova i 7 pruteva, kada im je pričao o slozi. Koliko mi živimo tu slogu, kako recimo živi fudbalski klub Sloga ovde unazad značajan broj godina i pre, ali sada baš značajno sa ovim mladim ljudima? Pa fudbalski klub Sloga ovde, kažem, 7 pruteva i ovde nema 7 pruteva, ima, da kažem, 9 člana uprave. Mislim, nisam ja primetio da ima ovde 9 pruteva. Ipak je ovde neka vrsta dogovora, čak smo i mi članovi skupštine, što smo tu uz klub i ovo. Meni je drago što će ponekad, i to je dobro, da konsultuju i nas starije, što smo tu uz klub, na bilo koji način da pomognemo. I ovde ja međusobno, koliko sam primetio, nema neka sujeta, jer gledaju se oni oči u oči, znači za sve što ovde sad ovo trenutno postoji, počeo od ovih tribina, ovih novih slačionica, i oni se međusobno dogovaraju i to je dobro. Najbolje, mogli oni se dogovaraju pritiskamo telefone, ali dobro je kad se mi vidimo, pa sukob mišljenja, vidimo se oči u oči, i dogovorili smo se, sutra se vidimo u to vreme, idemo to, napisat ćemo zahtev lokalnoj samoupravi, ali ne može, telefonom napisat ćemo, ovo pa ću ja da pošaljem. Tu nema dogovora. Znači, samo oči u oči, sve ostalo. Znači, ovde u fudbalskom klubu Sloga vi ste jedan snažan snop pruća, ne odvojeno da se lako slomite, već zajedno stvarate jednu atmosferu koja je... Pa ja se nadam da će to da potraje, da bi trebalo u dogledno vreme, skoro proleće, buja trava, kad moram da kažem, da to pruće se napravi žbun, da ne bude više ni snop, nego da bude žbun koji će tu da donese određene rezultate. Radost nam je da je ovde taj snop u velikom selu, u fudbalskom klubu Sloga, izuzetno snažan. Vi lično stvarate na drugim poljima, biće prilike da o tome govorimo. Šta biste poručili tim sredinama na kraju drugim i većim od velikog sela? Inače, veliko selo je nekad, sada ima svoju renesansu, da kažemo, u odnosu na nekadašnju snagu, posebno u vekovima iza, kada govorimo o nadprosečnoj snazi ovog mesta u društvenom stvaranju. Šta je poruka? Dakle, u redu je biti gore, u redu je pasti, ali... Ako si pao, moraš da nađeš načina da ustaneš i da ponovo zasadiš istu biljku gde će da nigne taj žbun da bi pravio snopove. A kad se taj žbun, ovo ne trebaš više da praviš snopove, taj žbun širi svoje korene i mislim da bi u svim to sredinama trebalo, znači kao malina, posadio si, ona pušta i dobio si rasad gde može nešto da uspe. Drugačije nema, to je moja poruka, jer ovde počelo sa 3 čoveka, došlo je do 9, a od 9 došlo na 12, a od 12 došlo je na nekih 70 članova kluba, gde to bi trebalo i u svim sredinama, znači da ta skupština i u bilo kom udruženju, da li kulturno-umetničko društvo, ne odlučuje samo jedan čovek, odlučuje masa ljudi, gde
idemo to da uradimo, nećemo. A to bi trebalo otprilike i u manjim i u većim sredinama da se dogodi. Znači, svud da se stvori ne jedan veza, nego snop ili zasadi biljku gde će žbun da nikne, da može da pravi snop. I sada, dragi gledalci, kada pominjem mutnu vodu i na nekom globalnom nivou, kada govorimo o odnosima između ljudi, o nekim uređenjima, o nekim događanjima, procesima, ne možemo da se ne osvrnemo sa jednog lokalnog nivoa i moramo razumeti sve nas koji se nalazimo u takvom jednom načinu razmišljanja i u takvoj nekoj osnovi koja je nezdrava, da učestvujemo u svim tim situacijama. I verujem da svi negde možemo pronaći rešenje. Čovek u kompletu, ako pogleda sve svoje segmente koje nam je stvoritelj dao, koje imamo u prirodi, neko i ne mora, eto, nećemo insistirati da neko veruje u Boga i ovoj odjavi, neka svako odluči po sebi, ali neka zađe u svoju savest i ako pogleda, zaista imamo sve resurse da organizujemo svoj život održivim i na jedan pravi način u svakoj sredini. Dakle, vraćajući se u ove okvire, dopustite mi samo da primetim da trebam sa više pažnje svakodnevno gledati u svoje stavove. Eto, zaista bila je ovo prilika da se osvrnem na sve ono što je urađeno u ove 2,5 godine rada u zdravoj sredini kada su u pitanju neki zaključci. Hvala vam zato što ste imali energije i da oslušate ovo opširnije izlaganje. Hvala vam zato što ste vašim praćenjem pomogli da ovaj serijal opstane, meni pomogli da ja učim kako da ja budem bolji i konstruktivniji, kako da se nalazim u onim grupacijama ljudi i sarađujem sa ljudima koji podižu nivo zdravijeg u sredini. Dakle, hvala vam za to i hvala vam što smo, nadam se, zajedno ovim serijalom dali nekakav doprinos i vi koji ste gledali i beleženje i emitovanje ovog serijala dali doprinos u kolektivnoj svesti za to zdravije koje nam je, eto, slobodno možemo reći, neophodno i ovim izazovnim vremenima ove 21. godine. Vidimo šta se događa na globalnom nivou, stalno nam se prezentuju naoružavanja, sa kojim razlozima, kojim interesima, kakve mutne vode i mutni interesi stoje iza svih nekih ratova koji traju, koji se najavljuju, sve ubitačnih oružja. To su već oni delovi gde mi ne možemo i ne trebamo možda trošiti energiju na taj strah, treba jednostavno podići vibraciju. Videli ste koliko ljudi stvaraju i tek će stvarati. Imamo i ovu prepreku s koju prolazimo, imamo heroje kojima trebamo zahvaliti, to su ljudi iz zdravstvenog sistema, svakako je ovde se nalazi i zdravstveni centar Petrovački, to su mnogi ljudi, mnogi heroji, očekujemo da i što pre se i okonča ovo iskustvo, a ono što možemo da kažemo jeste da svakako sve jeste do nas i zaista je sada sve totalno jasno da više ne trebamo, ako hoćemo nešto zdravije u svom životu, u svojoj porodici, u svojoj sredini, o čemu govori ovaj serijal, ostavljeno je da i mi stvaramo ili da uperemo prstom na nekog drugog i da očekujemo da nam
boljitak koji će biti veći ako i mi imamo nešto zdravo u sebi, prepoznamo, odnegujemo ga i budemo u prilici da ga upotrebimo u svom radu, delovanju, razmišljanju ka bližnjim u svojoj sredini, da tek onda možemo da kažemo da smo na pravom putu i tek onda stvaramo zdraviju sredinu.